Izvolite ako ima vaših pitanja. Dobro, ovo je samo dokaz načina na koji se skupštinska vlast odnosi prema nama. Dakle, ovo je slika jedne od tabela u budžetu koji smo dobili, u kojoj se praktično ništa ne vidi. Slova su toliko sitna da uopšte ne možete ni da pročitate šta piše u ovim tabelama, a naravno ne možete vidjeti čak ni brojke. Dakle, sve je učinjeno da opozicija nema vremena da se pripremi za raspravu, da se u opoziciji skrati vreme za raspravu, da se u ovoj veoma važnoj sednici o budžetu za 2018. godinu uvukče i nekoliko desetina drugih zakona, a da o njima uopšte neće stići da se raspravlja itd. itd. Ja mislim da je ovo najbolji dokaz koliko smo mi iz Dveri u pravu što se ozbiljno suprotstavljamo ovoj vlasti i što ne dozvoljavamo da nas gaze na ovaj način, maltretiraju i ponižavaju. I sada je valjda svakom građaninu Srbije jasno koliko je bezobrazluk, bahatost i političko nasilje od strane vladajuće većine u Skupštini. I mislim da sada mnogo veći broj građana ima razumevanje za našu borbu za glas opozicije u Narodnoj skupštini. Hvala i vama što ste skrenuli pažnju. Ovo je samo jedan od dokaza kako se Maja Gojković odnosi prema opoziciji. Prosto dao vam materijal iz koga ne možete ništa da vidite i pročitate, jer je toliko usitnjeno da to jednostavno nema nikakvog smisla i ne može uopšte da se vidi. Izvolite ako ima još vaših pitanja. Ja vidim to kao zapravo izdvajanje dodatnih sredstava za Bratislava Gašića i njegovu stranačku aktivnost u Srpskoj naprednoj stranci. Dakle, naravno da BIA kao jedna ključna služba bezbednosti u Srbiji ne može u potpunosti da vam izloži sve svoje troškove i sve svoje aktivnosti, jer mnoge od aktivnosti BIA spadaju u tajne podatke i tajne aktivnosti. Ali da imamo povećanje budžeta za koje nemamo ni jednu rečenicu obrazloženja, to zaista je neprihvatljivo. Ja mogu samo da pretpostavim da se radi o mogućnosti da Bratislav Gašić raspolaže dodatnim sredstvima za stranačko zapošljavanje, jer setite se novog predloga zakona o BIA koji upravo govori o tome da će šef BIA, odnosno direktor Bezbednostno-informativne agencije, imati privilegovano pravo zapošljavanja u BIA. Dakle, bez konkursa direktno će moći da zapošljava direktor BIA. Šta je to drugo ako ne jedna krajnja slobodna mogućnost da direktor BIA zapošljava stranačke vojnike Srpske napredne stranke u našu Bezbednostno-informativnu agenciju. Dakle, sve su u Srbiji premrežili svojim stranačkim kadrovima. Ušli su u sve pore društva. Partijsko zapošljavanje i partijski direktori su kancer našeg političkog sistema. A sada žele da zavladaju u potpunosti i svim službama bezbednosti u Srbiji. I evo, ovo je dokaz kako Bratislav Gašić kroz novi predlog zakona o BIA i kroz ovo povećanje budžeta želi zapravo od BIA da napravi jednu tajnu policijsku službu koja radi za interese vladajuće Srpske napredne stranke. Ja to jedino tako mogu da prokomentarišem. Poslanička grupa Dveri sa isključenim narodnim poslanicima, pa evo samo jedna najnovija informacija za vas. Dakle, Srđan Nogo ima još jedan dan do povratka u Narodnu skupštinu, što znači da bi od petka trebalo da bude aktivan. Marija Janjušević još dva radna skupštinska dana do povratka u klupe i ja još sedam skupštinskih radnih dana do povratka, dakle, u skupštinske klupe. Tako da, pretpostavljam da će ova sednica trajati tačno toliko da na nju neću moći da se vratim, ali vidjet ćemo kako će to sve izgledati do kraja ove sednice i da li će naravno biti još koje sednice do kraja ovog redovnog jesenjeg zasedanja, odnosno do 31. decembra. Pretpostavljam da će Maja Gojković se opredeliti za istu taktiku kao za predsjedničke izbore, da ukine rad Narodne skupštine do beogradskih izbora, kako se glas opozicije u Narodnoj skupštini uopšte ne bi mogao čuti, ali evo vidjet ćemo kako će to izgledati u nastupajućem periodu. Hvala svima još jednom.